hoćeš sok? Kupio sam sok. Dobro be. Ali ima voda. Nisi kupio sok. Da be, kupio sam sok, evo viš. Mnogo dobar sok, majke. Oko se otvara, vaj. Strašna stvar. Ubaciš tabletu, brate, i to mi je objašnjava prodavačica u prodavnicu. Ubaciš tabletu i, izbućka se. To najšumeći, valjda, Ovo tako nešto. kalcijum. Pa da, ojačavaš kalcijum za kosti, ono. Odakle ti pare? To 150. A brate, imao sam kintu usput, dugovao mi jedan lik, evo pogledaj sok, strašno tableta. Vidi ga me. Pa de, pa šta si kupio ovo 5 tablete unutra? Mamu im jebem, pričala mi prodavačica, gle stvarno samo petala. Prodavačica mi pričala neki klinci iz nepoznatog porekla, neka deca, brate, kradu po drugstore i rasturaju. I ne sumnjam da su ukrali 5 tablete iz tu flašicu. Jebote, Brate, sve sam vam stio bezobrazna ruke. deca. Samo sam sve vam stio ruke, dakle ti ovo? Pa kažem ti, kupio sam, ali deca sigurno imala masne ruke, ko zna šta su možda krala ulje pred toga i evo, em ga isprljala, em ukrali 5 tablete, jebote bog. Ne može čovjek...